predsjedniče, samo dva meseca po početku radova u ulici Bratislave Petrović, završeni su radovi, ulica je puštena u saobraćaj, dobili smo i nova parking mesta. Pa kao što vidite, ova ulica je započeta u januaru mesecu, danas je završena i pustili smo u promet. Dobili smo uzgredi 25 parking mesta oko suda, tako da smo i ulepšali ovom povodom smo ulepšali grad. Ostalo nam samo još i da malo sredimo ove fasade koje ćemo raditi ovih dana, tako da će ova ulica biti puštena u promet i bit će jedna od najprometnijih ulica sa obzirom da ona vodi put Kopaonika, tako da građani mogu koji koriste ovu ulicu bezbrižno da idu trotoarima, imaće mesta da se parkiraju, odnosno svoja vozila i time smo rasteretili ovaj deo grada. Nastavljeni su radovi u samom centru, u ulici Kralja Petra prema stadionu? Upravo su krenuli radovi prema stadionu, uradit ćemo i prema crkvi, tako da to očekujem da ćemo i Kralja Petra konačno srediti za nekih mesec dana, mesec i po, i onda ćemo, sa time ćemo praktično i završiti uže jezgru grada. Posle toga ostaje nam još ulica, deo ulice Goranskih, odnosno ne Goranskih, Mike Đorđevića, i tu smo planirali nekih 50 do 70 parking mesta i sa tim ćemo praktično završiti grad i dobit ćemo negde oko 300 parking mesta, što će potpuno rasteretiti grad Brus. Osim ovog parkinga kod suda, u ulici Bratislave Petrović postoji još jedan nov parking kod Centra za kulturu, odnosno kod gradskog parka. Da, i tu smo predvideli nekih stotinak parking mesta iz pravca Centra za kulturu, odnosno Doma kulture, i imamo, tu ćemo da otvorimo još jednu ulicu pored sadašnje pizzerije Kijaso. Ta ulica bit će dvosmernog saobraćaja i time ćemo rasteretiti one dve ulice pored crkve. Raskrsnica kod Blica je vrlo rizična, često se dešavaju udesi. Da li imate u planu rešenje tog problema? Pa tu smo imali rešen problem, odnosno tu smo mislili da stavimo semafore, međutim iz pravca centra grada, centralne ulice, ako tu ulicu budemo stavili da bude jednosmerna, onda neće imati potrebe za semafor i to je lakše i jeftinije rešenje i time ćemo sigurno rešiti problem. Vozila imati praktično će ići u tri pravca, a samim tim bit će isprečeni udesi koji su do sad bili, dosta često su se tu dešavali, jer ta raskrsnica mi je praktično bila najopterećenija. Za vrlo kratko vreme radovi su počeli u jesen, krajem leta, evo, sada je 2. mart, veliki deo grada je već urađen, fasade su okrečene, kažete i nastavljaju se, finansije, šta je sa njima? Pa, što se tiče finansija, nešto smo uzeli kredita, iskoristili nešto smo dodatna sredstva koje nam je dodelilo Ministarstvo financija, tako da nešto očekujemo finansijskih sredstava od Srbija puteva, sa obzirom da kroz grad idu i regionalni put koji prolazi kroz grad, a uključit ćemo njih jer je i to njihova obaveza, tako da sa tri izvora finansiranja sredit ćemo kompletan grad i biće jedan od najlepših gradova u Srbiji.